Miljana, danas nismo mogli da spavamo da ljudi, ugaće na svetu, jebem ti mamu u pičku da ti jebem bolesnu, jebem ti sve što imaš i nemaš, pička ti materina bolesnu, jebem ti mater bolesnu usta da ti jebem više, pička ti materina, jebem ti seme mrtvo ti jebem, bolesnici bolesni. Sovki neće spavati cele noći. Mrš jebem ti mater na spavu. Psihološka igra jebi ga. Daći ti ja psihološki kurac. Psuješ mi mamu, psuješ mi sve što imam i nemam, tu se podrazumeva i dete. Tako da nećeš spavati cele noći, Čovinkoviću. Lično ću se za to potrutiti. Dođem i popući kurac da vidim kako ćeš. Vidjet ćeš kako. Vidjet ćeš. Ti matra bolesna. Od tebe nema veće bolesti. Spržen ti je mozak od alkohola. Ubijene emocije od droge, od alkohola. Nemaš osjećaj ni za jedno, ni za drugo dete. Ni za tu spodobu što leži pored tebe. Nesrećan si čovjek, jedno čeka da te se otkači. Šaju se sviđu, garderoberu provodi vreme zbog njega. Ko zna šta radi dok si ti sa šetačima sa Tašmajdana. Nesrećan si u dubini duše, zao. Zloban, isto kao i ova tvoja. Ne biste bili zajedno da niste instir. A ti nemaš nikog, niti ćeš imati. Imam dete. Imam dete, mamu, tatu i sestre. Nemaš, uskoro neću. Ajde izađi napolje s ovom bolesnicom. Pa pričajte vaša poremećena priča. S ovom šizofreničarkom. Ajde, izađi pa čas prekamo. Nisi ništa bolje. Muke, u julu. Moje. Da, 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 prez. Umrećeš od muke u julu.